Iako je običajeno verovanje da se u ribolov upuštaju pripadnici jačeg pola na obali Dunava danas, iako je vreme ovako pomalo oblačno, zatekli smo jednu damu sa štapom u rukama. Kažite mi, koja tehnika je u pitanju i koju ribu lovite? Pa uglavnom ovu malu ribicu, belu ribu, keder, takozvani kederčići, koji se koriste za pecanje veće ribe. Dođemo ovako rekreativno, vrlo često, kad god imam vremena. Veliki sam obožavalac Dunava, ja i moj suprug, on nije tu, i moja prijateljica, evo došla i ona. Dođem tu, popijem kaficu, okupamo se, uživamo. Bukvalno uživamo u ovom pogledu, u ovoj našoj banovačkoj oazi. I šta se nalazi na kraju udice, odnosno na koji mamac pecate? Na crvića. Crvić, mali crvić, i uglavnom juče smo bili, upecali smo jedno 16-17 ribica za kratko vreme za mace. A kad upecamo više, onda to bude i za nas onako. Kad nam kažete, evo, raport iz prve ruke sa lica mesta, da li je Dunav u opadanju ili voda nadolazi? U opadanju. U naglom opadanju. Evo, za jedno pa 6-7 dana jako je puno se povuklo i voda je fantastična. Danas se, evo, ne kupam. Inače, juče sam, recimo, okupala se par puta, topla je voda, ja ne znam kolika je temperatura, ali ima sigurno jedno 22-23 stepena, bar ja onako koliko mogu da procenim.